Stariji ljudi se često osjećaju usamljeno. Mnogi nemaju s kim da porazgovaraju ili su izgubili volju za životom, ali godine ne moraju da budu nikakva prepreka. Staropazovčanka Marija Hlebijan ima 72 godine i neumorna je. Nestaje od jutra do večeri. Ja se trudim da ne zastanem zato što onda nemam vremena da mislim o ružnim stvarima. Ja samo mislim šta ću da uradim i šta još treba da, gde treba da stignem i kako ću to da postignem sve u toku dana. Radi kao volonter u klubu za dnevni boravak, bavi se i humanitarnim radom. Koliko mogu, pomažem eto, da skupljamo ove čepove, pa onda dajemo priloge tu kad su Feniksova druženja, da pomognemo deci koja ili idu na operaciju ili treba za lekove. Aktivna je i u pozorištu. Trenutno nisam, zato što dok bude uloga za mene, jer ne bude često da starije osobe treba u komadu. Obično sada su te predstave sa pokretima i tu jedan ili dvoje učestvuju starijih i za sad nisam, ali sam do pre dve godine bila stalno aktivna. Šta vas to motiviše i pokreće? Slobodno vreme. Ja ne želim da imam slobodno vreme. Živi sama, na četvrtom spratu, u zgradi bez lifta, a stepenicama se popne i nekoliko puta dnevno. Nikada se ne žali. Pomoć ne traži. Naprotiv, ona svima pomaže.